ali pre što kažem možda nešto o tome šta ćemo već raditi od sutra, da vam kažem da je ova nagrada Reformator godine, da u stvari ova nagrada predstavlja sve vas. I vas ispred mene, i sve vas koji se nalazite iza mene. I da je ova nagrada u stvari predstavlja praktično sve ljude, vredne, radne, zdravstvene, energične, stručne, odgovorne, posvećene, sa kojima ja radim. To su svi ovi ljudi ovde, i Saška, i Ana, i Saša, i Ljuba, i Miodrag, i Nika, i Svetlana, i sada da ih nekoga ne bih možda zaboravila. Ali svi ste vi deo procesa i svi ste vi dali svoj maksimum da možemo da kažemo da smo napravili veliki iskorak za sve građane Srbije, jer sve što radimo, radimo u stvari i delimo jednu veliku viziju, a to je da se u Srbiji živi bolje, da stvorimo bolje uslove za život, da stvorit ćemo i samo onda kada stvorimo bolje uslove.